dok sam te čekao, govorio sam pticama da su lepe, da ne zaborave da lete. Prilazio sam deci tiho, kao da prilazim ranjenom svetlu. Brisao im suze pre nego što stignu da postanu navika. Crtam im osmeh tamo gde je tuga već počela da se nastanjuje. Njihovim majkama govorio sam bit će dobro, čak i onda kada nisam znao hoće li zaista biti. Posipao sam im po ramenima malo praha od nade, da makar na tren poveruju da svet još uvek zna šta radi. Sve je izgledalo kao da sam svuda, kao da pripadam svima, kao da za svakoga imam po jednu reč, po jedan osmeh, po jedan komadić neba. I niko nije primetio da stojim kraj jednog prozora duže nego što traje večnost. Niko nije video da sve što dajem drugima rasipam samo zato da ne priznam sebi koliko mi nedostaješ. Govorio sam, nije čekanje, to je samo noć, nije praznina, to je samo soba, nije čežnja, to je samo vetar koji se zadržao na istom mestu. Ali srce ne veruje rečima koje mu govoriš iz straha. Srce zna, zna ko nedostaje, zna kome se vraća, zna zbog koga svaki let počinje da liči na povratak. Pa sam bio glasan, smejao sam se više nego što treba. Leteo sam iznad krovova, kao da me ništa ne može zadržati. Činio sam dobra dela, jedno za drugim, brzo, bez odmora. Kao da će dobrota zatrpati prazninu, kao da ću, ako dovoljno ljudi učinim srećnim, zaboraviti da nju ne mogu da vidim. Ali što sam više davao, to sam jasnije osjećao da je u meni ostalo mesto koje niko drugi ne može da ispuni. Ne zato što su drugi manje važni, ne zato što sam prestao da ih volim, nego zato što srce ima sobe koje nisu namenjene svima. jedna je bila tvoja I dok sam te čekao, držao sam vrata otvorena. Nisam ti to rekao, pravio sam se da nemam vrata, da nemam sobu, da nemam šta da izgubim. Ali noć zna ono što dan sakrije, prozor zna komu nedostaje, a senka zna koliko dugo stojiš na istom mestu. Tada sam je video, svoju senku, nije stajala, uz moje stopalo, bila je dalje, tanka, nemirna, kao da se umorila da me prati, dok svima govorim istinu, a sebi ne priznajem ništa. Posvao sam je, nije prišla, namakao sam se, ona je ostala. po prvi put vetar je prošao kroz mene, a ona se nije pomerila.
da gudim sebe. Ne odjednom, ne glasno, komad po komad, korak po korak. svaki put kada bih rekao Nije mi važno, svaki put kada bih se nasmejao, umesto da priznam, boli. svaki put kada bih poleteo, Samo da ne ostanem sam sa sobom dok sam te čekao. Nisam izgubio tebe, izgubio sam mesto na kojem sam stajao, a bez mesta na kojem stojiš, ni senka ne zna kome pripada. I tada sam krenuo za njom. Kažu da sam jednom izgubio senku. Nije je odnio vetar, nije je progutala noć, nije sakrio mesec iza oblaka. Samo sam jednog jutra ustao, malo ozbiljniji nego što sam planirao, i od tada ona beži. Jurim je po krovovima, po hodnicima starih uspomena, po mestima na kojima sam nekada govorio mogu. Trčim za njom kroz tuđe sobe, kroz tuđe reči, kroz godine koje sam odbijao da prebrojim, a ona mi izmiče tačno onoliko koliko ja kasnim za sobom. Moja senka zna kako sam se smejao pre nego što sam naučio strah. Zna kako sam verovao bez dokaza, bez ugovora, bez pitanja šta ću dobiti za uzvrat. Zna gde sam prvi put stao pred svet i rekao mogu, čak i onda kada nisam znao kako. U svetu odraslih senke miruju, lepe se uz cipele, ne prave pitanja, ne beže, ne rastu po zidovima, čude i prate svaki korak kao da nikada nisu imale svoj glas. Moja nije takva, moja mi beži kad potpišem nešto u šta ne verujem, kad kažem mora se, a mislim neću kad se nasmejem. Samo zato da niko ne vidi da me boli. Nekad je ugledam iza jednog dečaka koji me gleda kao da znam put, a ja podignem glavu, raširim ramena, pravim se hrabar dok u sebi pregovaram sa mrakom. Govori mi vodi ih, a ja ne znam kuda, govori mi budi ja, a ja ne znam koliko još mogu. Stani, stani senko, ne beži kao da sam ti neprijatelj, nisam te izgubio, znam ja dobro gde si otišla, otišla si tamo gde nisam hteo da gledam. U strah, u ljubomoru, u sumnju da nisam dovoljno dobar, u svaki trenutak kada sam se pravio da nemam ništa sa sopstvenom tamom. Shvatio sam, senka se ne šije koncem, ne vraća se silom, ne hvata se rukama. Ona se vrati tek kada staneš na svoje mesto, kada priznaš plašim se, ne znam, nisam nepobediv, pogrešio sam. Senka ne beži od tame, tama je njen dom. senka beži od izdaje sebe, Beži kada se smanjim da bih bio prihvaćen, beži kada ćutim pred
napisao ono što sam postao. Jurim je Da bih jednom mogao da budem čovek koji nije zaboravio, kako se leti, čovek koji ume da stoji na zemlji, a da mu pogled ne prestane da pripada nebu. Bez senke svet me vidi, ali ja ne vidim sebe. bez senke mogu da izgledam kao svetlost, Ali svetlost bez tame nije istina. Svetlost bez senke ne zna koliko je jaka. vrati se. Neću te više vući za sebe, Neću te se stideti, neću se praviti da si greška. vrati se, Ne da me sputavaš, nego da me podsjetiš gde stojim, ko sam i koliko daleko mogu da odletim, a da se ipak vratim sebi. Jurim te, ali sada znam, ne bežiš ti od mene, bežim ja od tebe. a od ovog trenutka neću više. Na isto mesto. Tada sam video svoju senku. Ne želim te kraću da bih bio duži, ne želim te tišu da bih izgledao hrabrije. Ne želim da stojiš iza mene kao neko ko nema pravo na svoje lice. Ti nisi ostatak mog svetla, Ti si dokaz da svetlost ima težinu. ja idem prema suncu, Ti ideš prema zemlji, ja gledam gore, ti pamtiš dole, ja zaboravim gde sam stao. ti čuvaš trag, Ja poletim pre nego što promislim, ti ostaneš. da pitaš Šta sam ostavio, iza sebe, svako za sebe, a ipak isto. Kada stanemo, mi smo jedno. ne zato što si prišivena, Ne zato što moraš, ne zato što sam te zarobio u stopalo, nego zato što biraš da ostaneš pored mene, kao što i ja biram da te više ne vučem. kada poletim, Znam da ćeš biti tu da me prizemljiš. ako zaboravim koliko je zemlja važna. Kada padnem, Nećeš pobeći stajat ćeš uz mene. dok se ne setim da pad nije isto što i kraj. Kada se izgubim, Nećeš mi pokazati lakši put, pokazat ćeš mi moj. Ne moramo više da se jurimo, po sobama. ne moraš da bežiš da bih te primetio, Ne moram da vičem da bih dokazao, da sam svetlost, možemo samo da hodamo, jedno pored drugog, bez pobede, bez poraza. bez pitanja. Ko je prvi? Budi svoje, Ja ću biti svoj, ti ćeš rasti. Kada svetlost, padne nisko. ja ću leteti. Kada nebo otvori vrata, A između nas neka ostane ta tanka linija, što nas deli i spaja. linija koja kaže Ovde završavaš ti, ovde počinjem ja. a ovde Ovde smo celina. jer tek kada si prestala da budeš, Samo moja senka, ostala si moja istina. tek kada sam prestao, Da te zovem svojom tamom, shvatio sam da si čuvala ono što sam zaboravljao.
Ti nisi bila protiv leta, ti si samo znala da svako krilo mora imati telo, da svako nebo mora imati zemlju, da svaka svetlost mora imati nešto što će pokazati da je stvarna. Zato idi Svojim oblikom rasti, kako želiš, ponekad budi tuga, ponekad kratka, ponekad nestani kada je sunce, tačno iznad nas. ali kada padne veče, Vrati se, ne zato što moraš, nego zato što znaš da više neću bežati od tebe. svako za sebe, A ipak jedan korak, jedno telo, jedna istina, jedan let. koji sada konačno zna Gde mu je zemlja? Čujem te. Ne moraš da kucaš glasnije. Ne moraš da mi prilaziš kroz zidove, kroz noć, kroz svaki trenutak u kojem pomislim da imam vremena. Čujem te. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Znam ja šta govoriš, znam da dečaci jednog dana porastu, znam da vetar ne ostaje zauvek u istom krilu. Znam da svaka zvezda koju pratim jednom sklizne iza jutra. Ne bežim više od tebe, nekada sam trčao samo da te ne čujem. Smejao sam se glasnije, leteo više, pravio početke, samo da ne mislim na završetke. Ali ti si strpljivo, uvek negde iza. Ne pretiš, ne vičeš, samo brojiš. Ne pitaš da li sam spreman, ne pitaš da li sam završio. Samo ideš, tik tak, tik tak. Ali čuj ti mene. Možeš da progutaš sat, možeš da slomiš kazaljke, možeš da prebrojiš svaku godinu koju sam potrošio na pogrešne puteve. Ali ne možeš da progutaš trenutak koji je zaista živao. Ne možeš da izmeriš jedan iskren smeh. Ne možeš da izbrojiš koliko je trajao jedan pogled u kojem je neko prvi put bio viđen. Možeš da mi uzmeš visinu, možeš da mi usporiš krila, možeš da mi jednom spustiš stopala na zemlju, ali ne možeš da izbrišeš ono što sam već proživeo. Ne možeš da vratiš suze u oči nakon što sam ih pretvorio u osmeh. Ne možeš da oduzmeš detetu trenutak u kojem je poverovala. to nije samo. Misliš da me juriš? Ne. Ti juriš one koji stoje, Ja se krećem, ti brojiš sekunde, ja brojim skokove, ti meriš godine, ja merim hrabrost. izgovoriš, Kasno je. a ja kažem I još sam tu, svetska jače. kucaj! Podsjećaj me, Neću više da se pravim da te nema, neću više da trošim dane kao da ih imam beskonačno. Voleću dok mogu, leteću dok mogu, šumaću dok mogu, govorit ću istinu, dok imam glas, zagrlit ću, dok imam ruke, ostaću, dok imam kome. ne bojim se što ćeš doći, Bojim se samo da me zatekneš, dok čekam da život počne. bojim se da jednog dana pogledam unazad i vidim samo ono što sam odlagao. Reči koje nisam rekao, Vratama koja nisam pokucao. ljude
zato kucaj. Ja ću plesati u tvom ritmu, ne kao poražen, ne kao piganac, nego kao neko ko konačno zna da trenutak vredi upravo zato što ne traje zauvek. Dođi, prati me ako možeš, ali znaj, dok ti meriš kraj, ja pravim početke, dok ti zatvaraš jedna vrata, ja otvaram prozor, dok ti govoriš prošlo je, ja kažem živelo je. I kada me jednom sustigneš, Nemoj očekivati uplašene oči, vidjet ćeš osmeh, osmeh koji kaže kasniš. već sam voleo, Već sam leteo, već sam ostao.